ljudi, trenutno se nalazim ispred Akse, odlučila sam da odem tamo i da napravim jedan novogodišnji paketić koji ću pokloniti nekome od vas. Mnogo sam vam zahvalna što me pratite i eto, prva osoba koja mi priđe, ja ću je pokloniti paketić. Jel su sestre? Ja! Jebe se! Jel hoćete da vama poklonim jedan paketić novogodišnji? Može! Može! Da ćete ne. Sad ćeš da dobiješ jednu lucu, može? O, nema da počeš! Mnogo sam zahvalna što me pratite i baš zato što ste tako dobre, sada ćete dobijeti jedan poklon. Ne mogu da se možemo i da se znikamo! I ljudi, pošto obožavam ove Bubble Trouble lutkice, ovo je za tebe. I ovo je za tebe i tvoje sestre, ovo je mnogo zanimljiva igrica i sa ovim štapićima treba da stavljate na brod. Jel može? Hoćete da se igrate sa tim? Da! Ovo je za vas, izvolite i hvala vam puno što me pratite, dođite kod mene.